Zdravo svima, ljudi, zanimajte moju facu, zato što sam se malo pre probudila. Došla kući jako kasno, uglavnom, zanimajte. Ne mogu, moram da vam objasnim nešto. Ovaj video je prank na nas i to ćete vidjeti za koji trenutak i reći ću vam šta radim i sve. Ali, ja sam poslednjih 20 minuta provela tražeći po kući karticu od kamere, zato što nije u kameri. I ja ne znam gde je kartica. Ja sam bila u fazonu, meni će prank da propadne ako ja ne nađem ovu karticu. I nisam je našla. Ja sam odlučila da snimam telefon. Tako da ja se stvarno izvinjavam za možda malo drugačiji kvalitet, ali znam sve kvalite prankove, tako da znam da nećete zameriti, zato što meni nije jasno gde je kartica. Jer ja sam uzela kameru, da mi ne vidite moj aranž. Ja sam uzela kameru i kada otvorimo ovaj deo ovde, kartice nema. Zato što to je juče kad je rađen video, razumete, ostalo u onom adapteru koji se stavlja u kompjuter. I kartice nema, ja ne mogu da snimam bez kartice, tako da sam odlučila da snimam telefonom da bih je prankovala. Inače, imam jedan jako zanimljiv prank, da bih joj se osvetila za ono što je trakama me budila jedno jutro, tako da sad ću ja posle izlaska, posle 4 sata sna, nju da budim na jako ružan način. Sad imamo jedan problem, a to je Buddy. Buddy je kod nje u sobi i čak i tražići ovaj adapter za kameru, a ja sam morala da uđem kod nje u sobu i on je krenuo da laje. Ona se nije probudila, hvala Bogu, ali ajde ima da će gledati. Dobro je, lajao nije. E sad, moj plan za ovaj prank je bio da to je neko od vas meni dao ideju na Discordu. Čini mi se tako da ako niste, pridružite se našem Discordu, imate link u opisu. Svaki dan se čujemo, pričamo, jako nam je zanimljivo. Ja sam odlučila da Anđeli rasturim celu sobu, jer šta Anđela najviše mrzi? Haos. Tako da, gledajte ovo.
Kad uđete, soba ovako izgleda. Čekajte detalj. Anđela. Anđela. Ej, ej, ej. Pazi, ovo gadio. Ja ne mogu da nađem ovu majicu. Pa, moš, traži da sam ovu majicu. Sve mogu ovo. Šta? Ne mogu, gledala sam i u ovo. I u ovo. Ja si normalna. Svode sam gledala. I u ovde. I nema. Ja si normalna. A gdje ti je majica? Jo, nađa. Jo, nađa, šta radiš ti? Šta radiš ti? Pa tražim tvoju majicu. Sve da spakleš. A ne mogu sad, ja moram da žurim, ja idem za 15 minuta. Ajde bre, ne lupaj, molim te, koju majicu? Onu crnu, onu... Crnu. Koju? Pa tvoju onu crnu, znaš ono što sam već pozajmila jednom. Koju crnu? Pa kao košuljicu. Ajde, nađa bre, molim te, ne priči tako, beži, ne gledaš. Pa, Anđela, moram ti idem za 15 minuta kreće. Dobro, mi interesuje, me spakuj sve, pa idi. Ne mogu se da spakujem, nemam vremena. Sino, šta si tu uradao? Pa tražila sam! Ko bi se treba da dođe... ...ni čovjek za mašinu, treba da vidite haos, odmah. Pa ti zatvori sobu, ja ne mogu, ja moram da idem. Koliko mi se spava, mlađa. Izgubila sam vreme, izgubila sam vreme, mislila sam meni ne spava. Izgubila sam vreme, umjesto da... Umjesto da si mi rekla gdje ti je majica, ja sam sad samo bez veze tražila kroz svoje stvari i sad moram da idem. Ajde, ko je majica? Crna košljica! Ne znam, ja da je, ja sam dao sve da obuci. Eto. Ajde, obuci nešto drugo, šta moraš? To! Sad ću da vidim, aj ča. Kako ti se dopada tvoja soba u kojoj stanje, ali ja stvarno moram da idem, ja nemam vremena ovo da... Zašto? Evo ti me se ne imaš. Ja stvarno nemam vremena ovo da... Jedan dan imam vremena da... Ja stvarno nemam vremena, ja stvarno moram da idem. Zastani malo. Ne interesuje me, bre! Ne, sad sam se iznervirala, kako bre nemaš vremena? Više si napravila i nevreme snimaš jer je to glup prankers koji sam ja tebi uradila. Ne, ja sam da brstrla celu sam. Šta ti meni uradila? Ne interesuje mi, ja sam spakovala sve, ti ćeš da spakoš isto. I jedan dan imam da spavam i ti me budiš. Mogla si nešto drugo da smisliš i ne sad da me prekoš. Strašno. Ćao. Šta ćao, spakuj bre! Nađa nemoj, nađa... Stvarno spakuj.
I ljudi, što je najgore, ja stvarno moram da žurim jer imam da idem negde spakovat ću, jer nisam mnogo, na pametan sam način rasturila, tako da ću da ispakujem. Ali pustit ću da se još malo nervira. A vi, ako vam se ovaj prank svi dopao smak, lajkujte, komentarišite i prijavite se na Anđelinu moj kanal. Ljubim vas. Ćao!